Investicioni planovi opštine Novi Bečej za 2019. i delom za 2020. godinu i njihov obim nikada nisu bili veći, kaže predsednik opštine Saša Maksimović. On je u razgovoru za našu televiziju potvrdio da se radi o vrednosti investicija od oko 1,5 milijardi dinara, od čega je predviđeno da opština učestvuje sa oko 200 miliona dinara. Maksimović istakao ovom prilikom činjenicu da je od 2008. do 2016. godine ukupan iznos investicija u opštini bio 390 miliona dinara. Postoji nekoliko vrlo ozbiljnih projekata od kojih se ne odustaje, kaže Maksimović. Imamo čvrsta garancija da ćemo ponovno dobiti sredstva za izgradnju postrojenja za prečišćavanje pijeće vode u junu mesecu od vlade autonomne pokrajine Vojvodine, kružnog toka na ulazu Novi Bečej novog koji je u planu puteva Srbije vrednosti nekde oko 60 miliona dinara, odnosno 56 miliona dinara bukvalno, odnosno direktno sam kružni tok, ali je opština rešila da osvetli kružni tok, dakle i postojeći novi, postojeći sadašnji i da spoji bukvalno ulaz u Novi Bečej od jednog do drugog kružnog toka sa rasvetom, što je zaista biti onako impresivno kad budete ulazili jako lepo i bezbednostno značajno građanima, dakle ne samo građanima, nego svim putnicima. Ono što nas očekuje od kapitalnih investicija, zašto verujem da ćemo uspjeti da ostvarimo 2019. godine, dakle ovo još uvijek nisu obećanja sam spreman da dam u februaru mesecu, kad budem 100% siguran šta će od ovih svih investicija uspjeti opština da sprovede, odnosno da iskonkuriše za 2019. godinu, je i rekonstrukcija Doma zdravlja koju smo u nekom prethodnim periodu pričali, vrednosti ukupno između 350 i 400 milijuna dinara. Dakle, radi se konkretno o rekonstrukciji od temelja do krova Doma zdravlja sa svom novom opremom. Kao što znate, opština je kupila i dvorište suda koje se naslanja bukvalno na Dom zdravlja. Plan je da se ove godine uradi projekat rušenja postojećih garaža, starih garaža, da se uradi novi projekat izgradnje parkinga i parka, odnosno nekog vida trga i parkinga, što će biti jako lepo. Pored samog Doma zdravlja, verujem da bi to takođe mogla da finansira Republika Srbije, odnosno Kancelarija za javno ulaganje Republike Srbije koja ima nameru da rekonstruiše Dom zdravlja. Do kraja meseca znaće se i da li će biti dobijena određena sredstva za izgradnju fiskulturne sale u Bočaru. To je problem koji tišti Bočarce dugi niz godina i lokalna samouprava ima razumevanja za njih, kaže Maksimović. On ističe da su za te svrhe predviđena ozbiljna sredstva u budžetu opštine u iznosu od 20 do 25 miliona dinara. Ukoliko se ne uspe sa obezbeđivanjem svih sredstava odjednom, radit će se fazno, potvrđuje predsednik opštine. Čeka nas takođe jedna bitna stvar koju smo do duše rešavali u prethodnih par godina, to je atmosferska kanalizacija i na kraju krajeva fekalna kanalizacija u naseljenom mestu Novi Bečej i zacevljenje ulice i Velole Ribara, odnosno ne cele, nego 53 za početak. To je onaj veliki kanal na samom ulazu koji realno ima problema, voda ne odlazi odatle, zadržava se, vrlo je štetna, da ne kažem da je smrdljiva bukvalno i da građanima je jako teško da žive pored tog kanala. Mi ćemo se truditi kao lokalna samouprava da zacelimo taj kanal, da građani, da trajno na taj način rešimo problem barem dela te 53. U planu za ovu godinu i proširenje dva mosta na ulazu u Novi Bečej kako bi se rešilo pitanje bezbednosti. Naime, oba mosta nemaju ni biciklističku ni pešačku stazu, pa je zato ideja da lokalna samouprava u saradnji sa Putevima Srbije, ukoliko to bude moguće, napravi dodatne konzole kako bi se mogle uraditi pomenute staze. Da li je ova investicija moguća, znaće se takođe do kraja meseca. Shodno tome, ukoliko se to bude ostvarilo, opština Novi Bečej će isfinansirati biciklističku stazu od mosta do industrijske zone. Sadašnje postojeće, dakle do Knez Petrol pumpe, gde ćemo zaista onda u tom smislu učiniti dosta toga za bezbednost svih učesnika u saobraćaju, dakle ne samo oni koji upravljaju motornim vozilima, nego i biciklista i pešaka koji idu na posao biciklom. Uklonit ćemo ih bukvalno sa kolovoza, imaće svoju biciklističku stazu. Negde je nivo investicija, mislim, mada u ovom trenutku se završava projekat izgradnje te biciklističke staze, negde oko 5-6 miliona dinara, predviđene su budžetom i zaista neće biti problem. Kada je Novo Miloševo u pitanju, ove godine će uslediti izgradnja kapele u Beodri i njeno opremanje. Nivo ove investicije je oko 7,5 miliona dinara, od čega je 4 miliona predviđeno iz budžeta opštine, a 3,5 miliona će obezbediti mesna zajednica Novo Miloševo. Ono što je jedna dobra ideja potekla iz naseljenog mesta Novo Miloševo, većinom od dece i škole, a to je da bi oni želeli biciklističku stazu, da ne moraju kada idu kući i škole ili kada roditelji dolaze pod njih, da bukvalno i oni idu na kolovoz, nego da imaju biciklističku stazu. Vi znate da je Novo Miloševo možda i najduže po dužini, je li tako, naseljeno mesto u opštini Novi Bečej. Ne naravno najveće, ali najduže, i da će bi opština planirala da ove godine isprojektuje i uradi makar veći deo biciklističke staze od Beodranskog do Karlovačkog zabavišta, dakle celom dužinom od jednog do drugog, negde je, čini mi se, oko 1,5 km biciklističke staze. Vidjet ćemo koliko na kraju krajeva projektna dokumentacija bude rekla da to košta, ali verujem da to možemo izvesti ove godine.
U toku 2019. godine sledi radovi na sanaciji letnjeg nasipa Ljutov u okviru projekta iz IPA programa prekogranične saradnje sa Mađarskom, za što je obezbeđeno 78.000 evra od strane Evropske unije. Radove će izvršiti vodoprivredno preduzeće Gornji Banat iz Kikinde. Takođe, očekuje se izgradnja turističke staze i prateće infrastrukture na Slanom Kopovu u okviru drugog aktivnog projekta opštine u IPA programu. Ono najkapitalnije možda u ovom trenutku, ako izuzmemo fabriku vode i dom zdravlja, je Heterlend, koji će definitivno početi sa izgradnjom ove. On će se finansirati 2019. i 2020. godine, dakle ide na dvogodišnje finansiranje, vrijednost negde između 350 i 400 milijuna dinara po projektu. Čeka se u ovom trenutku građevinska dozvola, mislim da je glavni projekat, mi smo uopšte ne dobila od projektanta i uprave za kapitalno ulaganje idejno rešenje, odnosno idejni projekat. U ovom trenutku gotov je, ja mislim, i glavni projekat i da se čeka građevinska dozvola. Nakon toga, bukvalno se raspisuje javna nabavka za izvođenje radova i ja verujem da negde od, ne znam, početka leta, recimo, mogu da počnu građevinski radovi na rekonstrukciji Heterlenda, tako da kada ovo sve saberete, dakle, onako poprilično jedan ambiciozan plan lokalne samouprave, dakle, ovo kad sve saberete negde oko milijardu, ne negde, nego milijardu 495 miliona dinara, pritom ne računam neke stvari koje smo već obezbedili, dakle, zajedno sa kompanijom NIS rekonstrukcija parketa u hali sportova. Mi smo uspjeli sa partnerima iz NIS-a da se dogovorimo da u vidu sponzorstva, bukvalno za radničku sportsku olimpijadu, obezbedimo 14 miliona dinara za rekonstrukciju parketa u hali sportova. Očekujemo IPA projekat sa prekograničnom saradnjom sa Rumunijom za rekonstrukciju krova hale. Ukoliko ne, obezbedit ćemo druga sredstva da bi halu, iako naša hala sportova je jedna od boljih u Vojvodini, čak iako je 30 i nešta godina stara, u dosta solidnom stanju, ali polako popušta, dakle ona prokišnjava, sami tim je oštećen parket jako, mi ćemo se potruditi da ove godine zaista damo neko novo lice hali. Maksimović je na kraju razgovora istakao da će u 2019. godini naseljeno mesto Kumene prvo u opštini Novi Bečej biti bez neasfaltiranih ulica, jer je opština na konkursu Ministarstva privrede Republike Srbije dobila 15,4 miliona dinara, a biće uložen još 21 milion dinara za izgradnju novih saobraćajnica u samom naseljenom mestu. U planu je da se preko uprave za kapitalno ulaganje i budžeta opštine isto učini i za Novi Bečej, Novo Miloševo i Počar, rekao je Maksimović. Svetislav Tika Ničetin iz Novog Bečeja harmoniku je prvi put uzeo ruke kao dečak davne 1946. godine. Kako kaže, iako je prošlo 72 godine od tada, nije svirao u kontinuitetu, no uvek se vraćao ovom instrumentu. Za sebe kaže da retko vežba i da nikada sa sobom ne nosi note, jer se sve one nalaze u njegovoj glavi. O svojim počecima kaže: kao učenik, imao prilike da u tom mom Zrenjaninu, tih godina posle oslobođenja, to je bila 46. godina, bude kapelnik vojne muzike profesor Muzičke akademije iz Slovenije, gospodin Zakošek, koji je tu tako, a moj otac svirao tamburicu, pa s tim orkestrom su se tako sreli i on mi je pomagao, pisao aranžmane i moj tata u priči kaže, ima tamo jedno kući Geliptera, pa dođi da vidiš da on možda bude nešto od njega, on dođe i sada dino vidiš ko laga, malo, kaže, dobro, kupimo harmoniku. I sad, opet jedna lepa koincidencija. Prva harmonika je bila Musikmeister. Ova harmonika je Weltmeister. Ovo je nastavak u toj istoj fabrici na kojoj sad sviram. I tako sam tu, eto, kod tog čovjeka sam naučio, što kaže, ABCD muzike klavirske iz materijala, iz udžbenika čuvenog Albina Fakina, slovenačkog pedagoga, koji u to vrijeme bio zakon. Šest njegovih svetki koje je završio, bio je virtuoz. Ja sam završio tri, pa onda je došla gimnazija, pa fakultet, pa malo košarka, malo levo, desno. Ali sam se usput, eto tako, imam neki prirodni bogom dan dar da maltene nešto, ja sam tiko sambo iz filma Bal na vodi, dva put slušao, treći put svirao na granci. Pa se to je komad u ono vreme. Sad je malo teže, ali nauči se. Ničetin je sinoć u Domu kulture opštine Novi Bečej održao koncert koji je nazvao Banatska bajka. Pričajući o utiscima nakon koncerta, Ničetin se našalio rekavši da je utoliko stariji koliko je prošlo od posljednje koncerte i da se to osjetilo pomalo i u muzici koju je svirao. Vreme radi svoje. Volim kad dođu ovako ljudi koji vole da slušaju ovu vrstu muzike. Inače da sam pobornik, muzika je muzika. Ali ipak ima i muzike koja nije, za mene nije. Nek se niko ne uvredi. Ovo su melodije koje su živele, žive i živeće. Sve do jedne. Dobro, sad možda sam ja tu bacio čamac na tisi. Malo tendenciozno, ali i on, zašto da ne? Sasvim lepo.
volim. Ako su nešto novo čuli od mene, drago mi, makar jednu novost, pa sam ih izedukovao za toliko. Tema o kojoj se u proteklom periodu mnogo govorilo, svakako je uvođenje doživotne kazne za počinioce najtežih krivičnih dela, poput višestrukih ubistava i ubistava dece. Kako najavljuju, minimalne i maksimalne kazne za sva krivična dela koja obuhvataju nasilničko ponašanje od nasilja u porodici do ubistva biće povećane za 35-50%, dok za naročito teške oblike sledi doživotna robija. Uprkos činjenici da je na inicijativu fondacije Tijana Jurić nastale u pomen tragično nastradale devojčice, sakupljeno više od 160.000 potpisa podrške stupanju na snagu ovog zakona, javnost je podeljena, a nas je zanimalo šta o ovoj temi misle građani Novog Bečeja. Kako je vaše mišljenje na ideju uvođenja doživotne kazne za počinjene najteže krivična dela? Pa mišljenja sam svakako da je jako dobro da država oštro reaguje na kriminalitet, međutim nisam siguran koliko će se to pokazati kao delotvorno u smislu generalne prevencije. Zašto? Mi već imamo kaznu od 40 godina zatvora kao kaznu za najteže dela, koja u praksi najčešće bude doživotna kazna. Možda bi bolji put bio poboljšati i učiniti efikasnijim rad drugih državnih organa, odnosno uticati na učinioce krivičnih dela na taj način što će oni znati da će krivično delo uvek ili gotovo uvek biti otkriveno i procesuirano. Možda je bolje tako nego neke kažnjavati oštro. Pitanje delotvornosti tako oštrih kazni. Jer ni kazna doživotnog zatvora i smrtna kazna nije dokazano da suštinski deluju na smanjenje kriminaliteta. A da li mislite da sama ta neka informacija, da to stupa na snagu, možda može da odvrati od namere neke od njih koji su možda to tek namerili da urade? Da, verovatno može. Kao što rekoh, jako je bitno da država pokaže rešenost, da stane na kraj svim pa i najtežim oblicima krivičnih dela. I u svakom slučaju je, mislim da je korisno, ali nisam siguran koliki je domet te korisnosti. Kako je vaše mišljenje za ovu ideju uvođenja doživotne kazne za najteže zločine? Jao, pa nisam, čula sam, ali nisam razmišljala o tome. Da li mislite da bi uvođenje doživotne kazne možda moglo da uplaši neke potencijalne počinioce i one koji su već možda počinjeni neko krivično delo? Pa moguće, mada ja mislim da oni ne razmišljaju o tome. Nažalost. Mislite da to u suštini nisu uravnoteženi ljudi, da to na njih utiče? Verovatno da nisu, da jesu ne bi takve stvari ni radili, nažalost. Pa ja mislim da bi to bilo u redu, jer mnogo su se osilili ljudi, jer prave previše, ne znam. Da li misliš da bi ih to možda poplašilo da se malo dovede u red? Pa mislim da bi se smirili posle te kazne, posle uvođenja te kazne. Kako je vaše mišljenje o uvođenju ovih doživotnih kazni za najteža krivična dela? Ja sam protiv doživotne kazne i treba uzeti u obzir da ko je izvršio ubistvo, taj nije bio normalan, nije bio pri zdravom razumu. Dakle, njima samo treba pristupiti drugačije ako mislite da oni nisu bili pri sebi. Da, psihijatrijski i lečiti ih jer nisu bili pri sebi. Kako je vaše mišljenje po pitanju uvođenja ovih doživotnih kazni za najteža krivična dela? Da li to podržavate? Ja bi čak i smrtno uveo. Mislite da i ovo malo? Kako ne, to je opravdano. Da li mislite da takve stroge kazne možda mogu da ih trgnu nekako i vrate na pravi put? Ne. Ko jednom to proba, ili je bolestan, ili nema šanse, mislim. A za one koji su se možda tek namerili da urade tako nešto, mislite da možda to može da ih odvrati od takve namere? Najverovatnije. Kako je vaše mišljenje za uvođenje ovih doživotnih kazni za najteža krivična dela? Pa ja se slažem sa tim, jer stvarno su toliko su teška krivična dela da i zaslužuju ljudi, da bi drugi ljudi malo da se ustraše, da ne bi izvršili takve zločine kao silovanje tih devojčica ili ubistva ili ne znam, mislim, daleko od toga da se desi, na primjer, saobraćajna nesreća na autoputevima, tu ne mogu ništa da kažem, jer
To je možda slučajno, sa ovo može biti ili zbog bolesti, zbog opsednutosti, zbog nekakvih psihičkih stanja ili ne znam kakav može biti čovjek u tom trenutku kad može tako neko teško delo da uradi. Da li onda, dakle vi mislite da bi pooštravanje takve kazni moglo možda da ih poplaši na neki način? Ja mislim da, jer ja sam eto u vestima i slušala sam desilo se da su pustili čovjeka koji je izvršio silovanje devojčice i posle 9 godina kad je izašao iz zatvora opet je uradio to i drugi put kad je uradio nije samo silovao dete nego je i ubio. Tako da ja mislim da je to mnogo pozitivno. Komisija za sprovođenje izbora za članove Saveta mesne zajednice Novi Bečej obaveštava građane naseljenog mesta Novi Bečej sa biračkim pravom koji žele da se kandiduju za članove Saveta mesne zajednice Novi Bečej da će se izbori održati 24. februara ove godine. Obrasci za predaju kandidature se mogu preuzeti u prostorijima mesne zajednice Novi Bečej u ulici Maršala Tita broj 8 od četvrtka 24. juna do petka 8. februara od 7 do 14 časova. Sve potrebne informacije mogu se dobiti na telefon 023 771 070. Košarkaški meč između domaćeg jedinstva i košarkaškog kluba Akademike Srbobrana, koji je usled loših vremenskih prilika bio otkazan, odigraće se danas 23. januara u hali Sportsko-rekreativnog centra Jedinstvo sa početkom u 19 časova i 30 minuta. Bez zabeleženih pobjeda, sa osvojenih 12 bodova, ekipa Akademika trenutno se nalazi na samom dnu tabele prve regionalne lige Sever, dok Novobečejsko jedinstvo, nakon 12 odigranih kola sa 17 osvojenih bodova, zauzima 10. mesto.